Već sada nema dileme. Predstojeća setva će ratare mnogo više koštati nego prošle godine. Enormne cene mineralnih hraniva iskazat će se najpre u prvoj prihrani ozimih useva, koja će uslediti već za koju nedelju. Svaki propust u ovoj neophodnoj agrotehničkoj meri može da utiče na smanjenje prinosa. Što se tiče prihrane pšenice sada azotom, koja se očekuje da krene krajem januara i februaru, biće još manje korišćenje azotnog đubriva, jer đubrivo je otišlo drastično gore. Vidite, prošle godine nabavka jednog šlepera u ureje koštalo oko 7.000 evra, sada je oko 26.000 evra nabavna cena jednog vozila. U zemljoradničkoj zadruzi Bečej, jednoj od vodećih u Vojvodini, ratarsku proizvodnju godinama organizuju oko 8.000 hektara. Đubrivo, seme i hemiju su delom obezbedili u decembru. U oči prolećne setve, kada ih čeka nova nabavka, mogu samo da konstatuju značajno poskupljenje inputa. Najviše je ubedljivo poskupilo znači azotno đubrivo, koje je otišlo, sad ne znam tačno procenat, ali tu negde preko 350% je otišlo azotno đubrivo. Posle njega je NPK otišlo preko 100% đubrivo i gorivo koje je otišlo 40%, odnosno na pre godine i više dana. Znači, to su najveći troškovi, najmanje je poskupilo seme. Najveći je problem seme soje, znači pšenicu i soju ne možemo uopšte da pratimo setvenu strukturu, pošto se drastično smanjilo upotreba semenske robe i kod pšenice i kod soje. Mi smo do pre 6-7 godina uzimali od 80 do 100 tona semena soje, a u zadnjih godin dana je to palo na 10 tona. Smanjena upotreba hraniva, a kako se očekuje i deklarisanog semena, će se odraziti na krajnji prinos u žetvi, kaže u zemljoradničkoj zadruzi iz Bečeja, gde se godinama unazad trude da ratarima budu pouzdani partner u najvažnijem poslu, setvi.